Ana, dobroveče. Naših pet premijera, ti si jedna od VIP zvanica. Kako se osjećaš i koliko, kakva je tvoj utjecaj i saradnje sa premijerom? Kako si ti, šta ima novo kod tebe? Novo, za sada, samo sprema i kuva. Dakle, da ne mogu mnogo pričati. Naravno, nove pesme se spremaju, nove slodovi, ali ovo je to, ne zavisi se samo od mene, zavisi od mojih zadovika i mislim da je još rano da bilo šta najavlja, pominje mi tako. Kako je bila na putovanju, nedavnom, poslednjem ovom? Da, u Moskvu, u Pariz? Da, u Pariz, eto. Ja mislim da je to najljepših jednog dana u životu. Svi su mi pričali o Parizu, da je to lepo, nikada sam imala priliku da odem tamo i eto. Sada sam otišla sa mojim devojčicama i stvarno, jedva čekamo ponovo da odem. Hvala ti puno, uživaj večeras. Hvala i vama.